Brate, kakav li je ovo mesec? Te podsjeća na nešto? Izvini, moj unutrašnji psi se budi. Češ da ih izbacimo, brate, a? Ne, nema potrebe, Okej, ajde da spavamo. Laki si tamo i dalje greje, si proverio? nema... Pa, koliko ja vidim zatvoreno, verovatno se greje, da. Ma, tu je, mislim. Ako je ponovo pop... Ma, gde je zatvorenje, brej? Idemo mi unutra da spavamo, ajde. Let's go. Šta je bro, ko je bro? Laki! Laki! Alo, Laki! Laki spao. Alo, Laki, dođi vamo. Laki. Pa gdje bežiš kuj? Vrati se nazad bre, alo! Gdje ćeš? Me čuješ bre, šta se praviš glup bre, alo! Gdje što trči? Ću, šta ovde svetli? Je li on tu pao? Laki, šta radi ovaj lik? Laki, gdje bre? Kakav je sad ovo lavinit? Šta je bro? Laki se bode nečim ovde izgleda. 3950. O! O jeb... Ajde, šta se dereš, jebote, pila u glavu. Te bra, dobro je pa je bio sanj. Sanjao sam da nam je Laki ponovo pobjegao. Aj molim te da ga proverimo, znači lik ako je ponovo pobjegao, Ne bi me znači... čudio da je san, brate. Da nije san. Ček da vidimo da li, je li on tu? Jeste, tu je. O, dobro je, pa je tu. Drži kamen u ruci. Je li on i O, dobro dalje, jutro, Laki. Laki, brate, me čuješ sad? Ne, brate, on je dečko, ja mislim, pao u komu. Zimski san. Laki, brate, ono, buđenje. Ajmo. Fiskultura, ajde, dosta grejanja. Brate, mi moramo da se selimo odavde što pre, zato što se malo plašim, znaš. Laki, brate, nećeš verovati, sanjao sam da si krenuo da bežiš od nas i da si imao nepospavane oči. Ali evo ti, uđi u brod, ja ću da te ode Znači, vozi Laki, kam... nećeš vjerojatno čak i u slajima bežiš od nas. Si ga gurnuo u brod, jesi? U, Jesam. jesi, u redu. Ajmo, idemo. Čekaj, brate, ćemo one nešto mi da ponesemo iz one kuće ili... Ali ja ovo nešto u toj kući pa da nosim. Imamo, pa ne znam, imamo furnes. Puneći krevet je obavezno. E, sad će biti problem Lakija da sprovedemo gore, ali aj, snaći ćemo se. Ajde, guraj. Jel ima krave u ovoj Guraj. šumi, brate, majke ti? E, evo ga. Jel ima, jel to nije u šumi, a? Ova da mislim i dalje šuma, zaglavio sam se. Ne, alo, mi smo propali, treba će nam pomoć, Ja, malo. čekaj. What the fuck, gledaj se. Ček, jel imaš lopatu, brate, da nam čistiš put? Ma, ajde, evo, lagano, ajde. Alu! Ne, spašavaj, kopaj, kopaj. Ne, mrzne nam se, Laki. Nešto se treselik, čovjek će da umre od hladnoće. E, ga guraš, ajde. Ajde, bre, debeli. Evo nas u novom bajomu, konačno. Ovde je malo toplo, ovde će se O. Laki, može čak i odmrznuti nekad. Te bra, znaš ti da ja ne mogu više se krećem s ovim lakijem? Šta ti, pa sam vas ja gurao sve vreme, ti se žali, ti sedam tu. Pa svejedno, druže, moram Aha. ja da vozim, brate, ono, ruke su mi dumrale, ajmo ovde negde, a? Pa ajde, šta znam. Aj, brate, pada noć, Odićemo, evo, ajde. ajde, čekaj, aj, ovde će da ostavimo lakija da ga zatrpamo negde i to je to. Ajde ga gurnemo u rupu, neku i tu da ga zatrpamo. Znači, znamo gde, ček da označimo gde. Aki, si ponov krevete možda? Ja sam, evo, viš držim u ruci, bre. A dobro, ko je moj Stavio. više? Moj beli. To je beli. Okej, Čekaj, ajde. imam i ovako viš karpet, lepo da imamo da obrišemo noge i sve. A, da, I ajde vidiš, spavi. vidiš. Ajde, jedi ga. O, dobro jutro, šta se radi? Dobro jutro. Ćemo ovde da krenemo da pravimo negde bazicu, a? Pa evo, čim sam ustao da treba pravim. Ajde, dobro. A ja ću ovde napravim jedan crafting table i pećnicu, ajde. Evo, brate, ja sam se opremio, imam dosta metala. Šta treba ti sakupljam? Zemlju, da ovde mogu da izravnam stvari, kad prođeš. Zemlju, jel imaš drva? Imaš. Imam ja drva. Imam drvo, imam puno. Ajde, e, možemo čak i spruz, to je blizu sad, zar ne? E, spruz, da. Idi nabavi mi spruz. Nemam. Pa ti sakupljam zemlju ili spruz, brate? Zemlju prvo, pa spruz. Ja se, brate, nadam da nećemo morati više se selimo, ono mi je... Koji put? Treći put da se selimo. Pa, mislim, ovo je drugi put. Ne, ovo je treći Ne, put. ako računamo i glonda je treći. Ali dobro, ali svejedno, znači tri kuće smo imali, brate, znači ono... Po jednu epizodu menjamo jednu kuću, znači trebamo malo da oladimo, Ne brinite se ljudi, sledeća epizoda živimo u vili nove. U sledećoj epizodi dolazimo do okeana, ono, živimo ispod vode. Sledeće epizode dobijemo škrgi. E, ja ću isto da napravim i neku kao farmicu ovde, da znaš sam. E, može, da, pa trebamo krenu, nema. E, brate, A? znači, znaš koliko sam ja čudan san sanjao, Šta sanja? sinoć? E, brate, znači, gledaj ovako, sanjao sam da, kad slomiš ovako drvo, da ovo padne ovako, da ima kao gravitaciju. Majke mi ti kažem. Znači, bio sam
iznerviran. Brate. I zaprepašćen. Da ti znaš da sam ja tek sanja, znači ono, ne bi mi verovao. Pa sigurno je, ono, nije gore od ovog. Pa to, toga sigurno nije gore, ali sanjao sam, brate, da smo, da si ti spavao, da smo ja i ti spavali. I da sam ja usred sna, ono, ustao iz kreveta, ali sam stvarno imao osjećaj kao da je bilo istina, znaš. Brate, odjednom sam video Lakija, znaš. Lakija? Da, Lakija, brate, ovako ispred onog ulaza našeg od igla. Ti se zaljubio njega, jel? I brate, ja vidim njega tamo stoji ispred igla, znaš, i gledam, brate, gdje ćeš bre, Laki, gdje ćeš bre, vrati se nazad. On krene da trči i propadne kroz onaj sneg kroz koji smo propadali sve vreme. Padnem u neki lavirint tamo i... Kad sam pao u taj lavirint, tamo dole, kao, znači, samo neki redstone torčevi, znači, znaš koliko je creepy, brate, i samo vidim neki kod, ne mogu setim tačno, 3950, mislim da je pisalo. 3950. 3950 je pisalo i... Au. Kad sam skrenuo pogled, kad dole vidim Lakija, brate, sa nekim izgledelim očima, neispavanim. Tako da nije strašno od ovog toga. E, smo ga lepo očistili, ja? E, jesmo. Nego, znaš šta meni treba? Ja bih ga nemao, treba mi kost. Kosti, imam 8 kosti, evo. 24 bull meal. To, majstore. Evo ga. To, majstore. Evo ga, brate. Evo ti još bull meal, ti idi to cepaj, jedan da cepam sprus. Je, kad je pre pao mrak, ceo dan cepam drva. Evo ga, kjer, ili imam bull? Ubio sam malo prik, jesam, imam, u redu, ajde, dođi vam. Oooo, isprave, kako da te nazovem, kako te nazovem, brate? Ljudi, napišite u komentarima kako da nazovem Kjera. Aj, prati me, brate, dok ja cepam drva, može? Prati me, dođi vamo, kuc, dođi vamo. Kjer, kako da te nazovem, brate, kako da te nazovem? Ajde, idemo ja i ti kući, a? Možemo ja i ti kući jednom, ajde, idem. Aki, pogledaj ovo, brate. Jo. Kjer. Kak? A? Kak? Znaš koliko ih ima, brate? Si nabavio meni jednu? Ne, ali evo ti kost. Aj, pozdrav. Aj, čao, tamo su ti kerovi. E, ovdje ću ja da napravim, o, neću ovdje da napravim sigurno, ali moram negdje da napravim ovu farmicu, kao. Ovdje možda da napravim, kao ovdje je, da kažemo. A ne, nećemo tu, tu bismo mogli da napravimo, na primjer, obor, a onda ovdje farmu. Ne znam stvarno gdje da napravim farmu. Ajde ovdje, nema veze. Evo, ovdje će da ide jedna voda i sve mi treba još jedna kopa s vodom. Jovo! Jovo! E, pa, jel imaš možda vodu? Čekaj, jel imaš vodu? Nemam vodu, imaš... iron ovdje. Vidi koga imam, vidi! A, imaš kjera, a što je tvoj ima crven? Ne, ofarbaj ga, ček, imam lapis na tu. Sad ću ga ofarbam, ne meni... Ne, evo, ja ću svog da ofarbam. Ja ću svog. Ajde, dobro, ajde, dobro. Kako se zove? Kako? Marko Jack. Marko Jack? Al, skraćeno Jack. A, Jack, može, sviđa mi se. E, brate, moram ti reći, znači, tamo sad kad sam išao u onu šumu, učivo mi se, kao da sam Lakija vidio, majke. Kao da si Lakija vidio? Kao da sam ga vidio, da. Ček, pa jel on ovde? Laki? Ma, ja njega dozivam, ma tu je bre, šta ti je bre, evo ga. Nije se pomerio kako sam ga stavio, ma, de. Tu je, znači. Nemoj da se briniš. Au, krenula kiša. Što praviš to? Mislim, što... E, pravim šator, brate. Pa što to? Šatore da imamo, ja ti imam šator svoj, ja imam svoj šator. Kao, neće da pravimo kuću, ne? Ma jok, brate, ako se selimo već 300 puta, šta imam da pravim svaki put kuću, ovo? Aaaa, a šta ćemo sa, ono, sa kura drvo? Iskoristit ću to, ne brin. Pa i sad ovo IQ, brate, dok pada kiša. Znači, uzem, napravim cauldron i bam! Znaš ti koliko će ti trebati vremena da se to... Koliko? Pa dugo, to da nema. A tebra, nema nigde da nađem vodu, znaš. Iju, jebot! Opa! Ako će ovo sporo da se puni... Imam ideo, jel imaš pesak malo? Imam, evo, imam stek. Dobro, ne treba mi stek, ali kao, ajde. E, sad imam ovaj... bottle glass. I sad ću to da ubacim u cauldron. Viš kako sam, brate, ovo, IQ 200. I sad, bam, bucket. To je to, i sad imam, viš... Bam, ne treba da tražim vodu. Pametnice moja. Evo, posadio sam malo, viš kako se brzo sve raste. To je zato što ima dosta ove vlage. E, a viš, sve znaš. E, evo ga, brate, prvi šator, gleda. To je prvi, ja? Pa će mi da se smrznemo, brate. Mogu nekad da znaš, ono, da spavam na toplom. Ma mi se vidimo sutra selimo odade, tako da ono. Pa, zašto se selimo, brate, dobro je ovo mjesto, što mu fali? Pa ne, nego vjerovatno ćemo se seliti, zato. A nemoj da bak... Zašto bi se selili sad ponovo, ajde, molim te. Ako nam se stvore ponovo one piramide, selimo se, naravno. Onda bežimo, brate, 10.000 blokova daleko odavde. E, viš što sam postavio? Jo, šator. A? Pa kako bi morati stavimo da stavimo da ga... Znaš da mogu da ga ispravljam, brate, nisam znao. Da, možeš u 1.20. Evo ga, kljova šator, Aki, a čekaj, a što sam ja kao crn, kao ne razumijem te, ili to neki rasizam? Pa, dobro, ne treba sad da pričamo šta si šta, uglavnom. A ti si kao roz, ne razumijem.
Pazi ga šta dodaje cveće, nemoj molim te to da staviš kod mene, brate. Šta si mu napravio, majke ti? A nemajno, nemajno. Eto, brate, tvoja je moja kuća, gotovo. Kakav je to respekt, brate. Pogledaj, pogledaj, znači bukvalno se uklapaju uz kuće. Znači bilo bi, grota bi bila da ih sad preseliš. I ljudi, ja mislim da bih ovdje mogao da završim video. Mi ćemo imati u sljedećem, Maki, ima nešto kažeš za kraj video? Idite na moj kanal, izbacio sam novo video. Znači, znači, za svaki like, pucam jednom kljovu u glavu. Nemoj, molim te.